Samo malo, malo. Pitaš me, vidiš, to, pitaš me da li ja kao, ej, tvojima, daj mojima, daj mojima. Me, sa mnom ne možeš te fore, te uličarske, klošarske, daj mojima. Obrišem kurac onoga ko je pisao, onoga ko je ubacio u pastorsko sanduče i onoga ko je donao. O svih obrišem kurči. Razumiješ? Tako isto i u te tvoje, o koje ti ne smiješ obrisat kurac, a koji se mnogih, kao i mnogi reality učesnici boje, što vas sačekavaju po grmljima, pišu vam i to nenormalnih, tih koji te vjerojatno mnogi vani zbog nekih tvojih izbora nalažu vam živote, obrišu kurac. Meni niko ne nalaže život, razumiju. Ja živim kako ja hoću. A ti si ta koja je meni pričala da se mnogih boji. Pa naravno da, da, postojali su ludaci koji su me čekali ispred zgrade i to je istina. I to mi nije normalno. Da, ja nekoga ko mi je i drag, koga poštujem, ti znaš upravo za tu ženu, kako sam ti rekao, da su to par ljudi, dvoje, troje ljudi, od generalno, od cijela podrške s kojima imam kontakt, gdje se zahvalim, gdje sam dobar, gdje, znaš, ono, ispoštujem, kaže, žena, naručila sam ti majice, ja kažem, znam da imate svoju porodicu, nemojte slučajno da bi te nešto, baš sam ju zavolio. I te neke dve cure koje su adminke, tih par ljudi stvarno kojih sam zavolio. I lani neki ljudi koji su bili uz mene kad sam najgori bio. To su neki, ne mogu ja ići po kućama i zahvaljivati se, pit kave s njima, ali da, vrlo sam im zahvalan, sa svakim sam uvijek i kad sam god imao vremena. A ne razumijem, ovdje... zašto imaš potrebu sada da kažeš da meni neko nalaže kako ću se ja ponašati? Ne, imam potrebu ovako, prva stvar, ti si rekla ja sam imala ovdje jednu grešku, je li tebi greška što se zaljubila u mene ili to tvoja želja? Ne, greška mi je što sam ti prešla preko onoga kada si radio što si radio. Sve ti je drugo ispravno ove godine, u realitiju greška sam ti ja. Ne, nisi mi ti greška kao ti. Ne, greška mi je što sam ti prešla preko one situacije. Aha, što si prešla, onda kažeš, moja greška je prelaženje preko nekih situacija preko kojih nisam trebala. To pa prvo. Jel mi nisi greška? Okej. Okay. Drugo, da li govoriš, prvo, lažeš, šta kad laži? Kažeš, čekala sam da vidim na rođendanu kad mi priđe i zagrli me, da li će mi se treće oko otvoriti čakre? Ne, nije Neca lepo rekao. Ne. Ja sam to tebi lepo rekla na garnituri kada si ti meni uveče čestitao rođendan. Ja sam tebi prije rođendan. Tako je, da. Poljubio si me u obraz i mislila sam da će mi se ne znam što desiti, nije mi se ništa desilo. A šta si mislila kad dođem da će šta? Da će mi proraditi nešto, nije mi ništa proradilo. Okej, okay, kad si vidjela da ti nije proradilo, a ja drugi dan da nisam bio na tvom rođendanu, a pritom si znala da mi nije bilo dobro i da sam otišao i sa Marijinom rođendana. Ne, ja sam znala da ti imaš seks sa Milicom, to sam čula. Okej, okay, dobro, to si čula. I drugi dan, kada si vidjela da ti nije to nešto proradilo, tebe je razočaralo što ja nisam bio prisutan. Nije to mene razočaralo. Filipe, to mene da, nije. A kad nisam bio prisutan. Možda sam očekivala da ćeš neko, doći prvo kod mene jer je prirodno. Kad neko napiše u poruci, kad neko napiše u poruci da sam ja nešto za tebe rekao, ne znam šta ti ganjaš, ne bi li sa mnom obračun ne imala. Izvini, pa da li ti je žao, drago, šta je, imaš emocije, stani sam i odgovori mi, da je tebi stigla čestitka na kojoj piše da sam ja za tvoju sestru ne znam šta rekla, jel me ne bi jurio po imanju ovdje? Vrlo vjerojatno bi se jurio. Da, tako je, pa šta je onda čudno tu? Dobro, okej. Šta je onda tu čudno? Ali, ovisi ko bi mi napisao, ovisi ko? Ti da si pročitao kogoda ti je napisao, to ti bi mene jurio i vi ovdje. Ne pitao bi te, kad bi poslao neko meni bitan i neko koga ja poznajem i koga ja znam i u koga ja vjerujem, bi ti otkinuo glavu. Kad bi mi napisao kurto neki... A pre toga čitam da... Čitam čestitku od moje mame u kojoj piše da je doživjela predinfarktno stanje zbog tebe i mene. Zbog mene? Zbog tebe i mene, da. Zbog našeg odnosa. Moji tvoji odnosi u četvorici, samo dijete ne, da ti ne kažem. Ne zanima me, ne bio zanima me. Bio sto puta gori pa je tvoja mama volila taj odnos. I gde piše kako svašta pričaš o meni 24 Dobro. Sata i kako me ogovaraš. Ja i ti, samo, izvinim, nemoj što te prekidam, ja i ti smo u četvorici. Tu mi je tvoja mama nejasna. Meni je jako žao zbog toga. I evo ja ću je ispoštovat u svakom mogućem smislu. Šta god da je napisala, u četvorci ja i ti puno gore stvari izgovarali jedno drugom, puno gora djela radili jedno drugom, puno gore se vrijeđali, puno gore fizički nasrtali i verbalne pa i fizičke bilo, bilo prošlo, žena možda više ne želi to da gleda. Pa možda joj je tad u tom momentu pasalo da sam te ja, ne znam šta sa tim odnosom, ne znam šta uradim. Šta vrlo vjerojatno i tvoja mama igra reality. Moja mama igra reality. A čim to piše? Moja mama igra reality. Da. Ne seri, znaš, ne seri mnogo, ne seri mnogo. Ja nikada nisam nešto tako rekla o tvojim roditeljima. Ovo je posljednji put da si rekao da moja mama igra reality.
Moja mama igra reality. Tvoja mama tebi napravi sa tom čestitkom problem u glavi. Tvoja mama tebi kad ti ne napiše, kad ti ne da video čestitku, napravi problem tebi u glavi. Da, da mi da uznanja da grešim, što je prirodno. Ja. I nećeš reći da moja mama igra reality, dobro, je li ti jasno? Izvini. Ja ti se izvinjavam, to je moje mišljenje. Tvoje mišljenje, zadrži ga za sebe. Da misliš da moja baba igra reality. Zadrži ga za sebe, da bar malo poštuješ mene. Zadrži ja ga da za te sebe. Poštujem, pa ti si imala probleme ovdje. Svako ko spolja, nekome unese problem ili negativu, oni... Zašto ne mogu reći? Ne možeš to zašto da ne mogu reći? Moja mama ne igra reality. Moja mama ne igra reality. Moja mama je meni poslala čestitku i dala mi do znanja neke stvari. Ne igra reality. Jel ti dala do znanja vani vezano za Dejana neke stvari? Da. Što se ti baziraš na Dejana? Pa ne, pa daj, pa... Što te briga za Dejana, ne razumeš? Pa, ja, pa što te briga na osnovu nečega sam došao do zaključka. Pa što te briga za Dejana? Evo šta me briga za ovo, šta me briga za ono. Evo briga me za mene. Evo okay. Mislim da ti mama igra na reality na konto mene. Čim ti nije poslala videozapis, a rekla ti sestra u tom videozapisu nešto vezano za mamu. Tako je, da mi dadu znanje da sklonimo tebe. Je videla očigledno nešto što ja nisam videla. Čim ti napisala u čestitki vezano za Janjuša i ne znam za koje mama ljude. Mama mi je napisala da si ti imao plan da mi uradiš ovo što si mi uradio. Da, da, da. Evo, pa možda se napolju nešto zna. Pa možda se napolju nešto što... Ne igra mi mama reality. Evo ja ti kažem čim ti to kaže igra reality. A ja tvoje neću spominjati. Spominji? Neću. Ako bilo kad u životu naprave takav neki gest ili potez. Reći slobodno da igraju reality. Evo, možeš reći na osnovu toga da moji svi igraju reality. Moja mama meni želi tebe, sve najbolje i ne igra reality. Vidi bolje evo, ja od mene neke moje. Stvari. Evo ja kajem za moje, igraju reality. Razumeš. Čim su mi rekli na klipu, biraj tu ženu ili bilo šta, evo igraju reality. Jer su htjeli da zaigraju meni mozgom da izaberem tebe, a ne gore od tebe. Da igraju reality. Da igraju reality. Ja to za tvoje evo, ne mislim. Ja mislim. Ja ne mislim. Ja se za ne moju libim, mamu nećeš reći da igra reality. Ja se ne libim reći. Ja ti za kažem. Za bilo koga, bilo šta. Ne možeš reći da moja mama igra reality. Ono što je činjenica, što je isto. Pa ti da imaš čerku, da imaš čerku. Dobro. I da je ušla u reality. Dobro. I da se dešavaju dobro neke stvari. I da dobro vidiš nešto. Šta, jel ne bi napisao dobro tako nešto? Bi, ali bi napisao pre dve godine. Kad je bilo puno gore. Pre dve godine. Da, kad je bilo puno gore. Aha. Pre dve godine, da. Da, pred dve godine kad smo se najstrašnije, najsurovije vrijeđali, kad si mi gađala kamenom u zube, kad sam te ja najstrašnije psovo, kad smo jedno na drugo nasrtali, pljuvali se, zalivali se, vrijeđali se i bilo puno gore nego ove godine, e tad je trebala da kaže, a ne tad je rekla dođi Filipe na sarmu, a sad joj nisam dobar. E ne, nisam, nego sam realan. Jel vam malo, jel malo zagalopirate ka napred, onda ste Bogom dani. A kad ste na dnu pa vas neko uzme, e onda su svi super. Kad vas treba uzmić ja nisam i podić, bila na smo dnu svi dobri. Pa ti si sada na dnu. Dobro, okay. Pa ti si sada na dnu. Ne, ne. Ti si sada na dnu. Mene, ti ćeš me reći da kažeš da sam ja bila na dnu, ja nikad u životu nisam ja bila na dnu. Isti, nikad u životu nisam bila na dnu, to moraš da znaš, niti ću biti. A ti bolje povedi računom da ne budeš ti na dnu. Okej, okay, a mene razumeš? Ja sam uvijek isti u reality. O, pa dobro. Mene nema, i, ja nikad nisam bio i, drugačiji. I, ja sam od četvorke do sad do šestice isti. I, žene i, za jebancija, sprdnja, i, ovo ono, i, crni sto. I? Vi se mijenjate, vi evoluirate, ne šta ja. Šta hoćeš? Ne ja. Pa to je prirodno. To je normalno. Nama ti trebaš da, da se menjaš. Čovječ, imaš 30 godina da za prcu. Da, ne, ali neću da se mijenjam u reality. Pa dobro, jebi ga, ja ovdje živim par godina. Dobro, dobro, moj život. Ja mislim da se ti ne mijenjaš. Okay. Ja mislim da se zavole ne mijenjaš, što ti ostaješ ista. Odlično. Zato što se baviš vrlo, vrlo sličnim stvarima kao što si se nekad bavila. Samo na malo namazaniji način i malo veću težinu. Kojim stvarima? To što ti radi. Kojim stvarima? Evo tim stvarima koje sam ti nabrojao. Kojim stvarima se ja bavim? Evo tim stvarima koje sam ti nabrojao. Šta ja radim ovdje? Evo, šta, evo, malo prije sam ti rekao. Šta? Kažeš da si čekala da dođem da ti čestitam rođendan. Ja sam ti prvo prije rođendana u garderoberu te zagrlio, poljubio, čestito ti rođendan. Znači nisi ti čekala, a kad sam došao na rođendan da ti ga transparentno čestitam, si makla glavu. Dobro i? E, tako. Znači prvo to. Pa nema drugo potrebe 10 puta okay da mi čestitam rođendan. Drugo, ako već si vidjela da ti ništa nije proradilo, nije, da nisi pala na koljena kad sam ti čestito rođendan, nisi trebala drugi dan da kažeš da si razočarana u mene što nisam bio na rođendanu. Evo ja se izvinjavam što sam ja razočarana što ti nisi došao. Znači, ako ti to nešto nije proradilo... Evo ja ti se izvinjavam. Evo izvini što sam se razočarala. Ne pokazuješ mi svojim ponašanjem to što pričaš, nego sve suprotno i to me brka i buni. Što ti očekuješ da plačem što ti nisi došao kod mene na rođendan? Ne, buni me, buni me tvoje ponašanje, mi se kosi sa tvojim izlaganjem. Ma što mene briga? Kosi mi se. Pa neka se kosi, dobro, trebaš da razmišljaš. Ali onda ja mogu biti vrlo direktan. I da mi kažeš da sam tolerant, jel? Šta? U čemu da budeš direktor? Ako meni nejasno tvoje ponašanje prema meni. Dobro i? Tvoje ponašanje jedno, tvoje izlaganje drugo. Dobro i? Imam pravo da kažem da mi nisu jasne neke stvari. Dobro, evo, nije ti jasno.
I šta? Kako će i ostati? I kajem direktno? Ja neću plakati, ovo je moje mesto. Okej, ti zapalila već dve. Si. Devi, Zorica, molim te, ostale su mi u reklamu, samo jedno. Jebo to žena. I onda ona vrlo vješta. Ja kajem obrisao sam kurac o nekoga ko me uvrijedio, ona... A u ove tvoje što su poslali, daj i o njih. Da ne misliš da nekoga... Da, žao mi je što su mi i oni. Da, na takav način... Da, jako mi je drago što su tebe pozdravili i pohvalili. Jel mislim... Da si više hvale vrijedna nego druge. Ali, isto tako, meni je ugodno da neko ko znam da mene voli to je već tvoj i problem. Podržava, da ide na takav način da ponizi ne nju, a da li ti, ne manju nego mene. Mogu samo da ti kažem nešto? Da li si ti svestan koliko ti mene ponižavaš? Ti jutros dolaziš, dobro. Obraćaš se, znaš šta si pričao, nije ni bitno, dobro. Šta? I opet aludiraš, pa kao... One sve znaju da ja nijednu ne mogu da odvedem kući da sedne sa mojim društvom, ne znam ti nija šta. Opet indirektno, opet indirektno radiš neke stvari. Radiš neke stvari. Kako ti smeta kad sam ti isti kao neca? Radiš neke stvari, znaš kao da mene degradiraš, pa zovu šta kao ti si kurvetina. Ne, nije isto. Pa jeste. A nisi rekao tako. Nisi rekao ovim rečima, ali si na to mislio. Opet imaš želju da me poniziš. Da, naravno da mi smetaju i ljudi koji su... Još me više smeta neko moj. Šta si se načepila? Neko moj mi više smeta što je tako napisao nego neko sa strane. To su kamere čule. Evo, da ovog decrka tak je mi mog. Čak je rekao par dana pre toga, pošto on sad spominje da nije da ti mama liči, kad je video na superfinalu na Vampiriću, kuneći su se od prošle sezone. Jeste, rekao ovako, čulo se 100% da ti mama liči, ne misliš se ja sad smijem zbog toga. Vola sam djevojka, vidiš, vola sam djevojka. Evo, tak ja mi mog. Evo, dajte mi taj klip, evo, da mog da ja umro. Ako te lažem. Liči na vampirica od prošle sezone, ne možeš da veruje šta se natrpao na sebe u fazonu kako izgleda. Evo, da Bog da crkla, da Bog da ja crkla i taki, ako to nije. Ja sam vidio u četvrtfinalu. Vampiricu od prošle sezone, to je rekao kad je video da se natrpala kao, Bože, na što liči žena. To je rekao, kako se sve govom. Smijem se. Kunem ti se sve na sve. Tužno mi je koja se ti stvarima baviš. Morala sam to da kažem, pošto hoćeš da zajebeš devojku, a ona... Ima potpuno promjena, ti si za mene vazduh, nego moram da kažem kako to je stvar. Ti ideš i pričaš nebuloze, ti pričaš Janjušu, Zvezdanu, Aleksandri, svima. Sve si to pričao. Evo, ja kažem nek mi crkne taki ako nisi to rekao za njenu mamu. Ti si rekla da ti crkne otac ako te ja zanimam pa sam te jebao nakon toga. Nikad više nećeš imati u životu. Pa jebao sam te dva puta nakon kunjena u oca. Zaklala sam se ovdje. Prije toga si se zaklala. Ne, ja ti kažem, evo da mi crknu svi, ako to nije rekao, ti ne moraš da mi veruješ. Evo dajte mi klip, molim vas, nisam to rekao. U rehabilitaciji, u krevetu, bez bubica, ali smo bili otkriveni i 100% mogo da se čuje. Ja nema potrebu što ne priznaš da si rekao, ako su to neki mom. Evo okej, rekao sam, evo okej. Dvar mi se ja osetila vampirice. Bože mu prosti. A ne nego ti tako se sprdaš neke stvari i onda kad se ja nasmijem, ili nešto ti kažeš da sam ja rekao. Ko za Jaška što si rekla, da se olinjao, da nešto, da je zaslužio 500 eura, ja sam počeo smijat. Ti kažeš ja rekao. Onda za Aleksandrinu mamu si možda nešto rekla, ja sam počeo smijat. Onda ja sam rekao. Viš kako on rekao, ja nisam rekao za mamu ništa. Vjerujem mi da Vjeruj mi da sam nešto. Nesećam se ko što nisi rekao za sestru i za tog dečka. Ja sam rekao za sestru i tog dečka, samo ne za njezinu sestru, nego ženu koja joj se predstavljala. Meni je drago, mene su Kume, vidi, ti si bog. Ja sam remodulirana. Vidim kako ja nikad kunem ne počneš cigaru, a došla si ovdje da čuješ šta ja ona ne, pričam. Ne, došla da je kažem, to je sam se setila toga i pričala sa bebicom, rekao sad ću da ne kažem. Koju potrebu imaš? Imam potrebu. Neki dan si joj došla, rekla da ja kao hoću nju zbog Miće i Zorice. To si ti meni rekao. Evo sve i da sam ti sve to rekao, koju potrebu imaš? Ona će vidjeti da je to tako. Evo koju potrebu imaš? A mene baš imao potrebu. Imamo, ja sam u realitiju, bro, komentariš. Pa sad imaš od jedan put, do sad si rekla da te ne zanima. Ne zanimaš me, nikad više u životu ne bih bila. Šta pričaš onda? Šta nam upadaš u razgovor? Imam pravo. I ja sam rekao neka ubaci ljudi čorbu, pa će da vide šta je prava ljubav. Ako me čuju, evo neka me čuju, neka ubace cicu. Ovo više ne pije vodu, Jaško, to me ne... Jesi jednom vidjela da sam za bilo koga bilo što... I da vidite šta je prava ljubav. I emocije, seks i ostalo. Jesam za bilo koga bilo šta što ti pričaš pričao. Pričao si. Jesam bilo koga okreto protiv tebe. Da je Zvezdan ostavio ženu zbog čiste sprdje da mu se sviđa ona.
Za Janjuša si rekao da ne vredi 500 eura kad sam ne rekao da je Marko DNK. Za njenu mamu si rekao da te podsjeća na vampiricu od prošle godine kad se natrpala s onim, nisi mogu da još... Njenu mamu vidio nakon četvorke. Unem se, pa to si ti pričao! Nemam sliku uopće u glavi. Buda! Nikad ju nisam vidio, nikad nije došla ovdje. Nakon petice ženu nisam vidio. Ni u jednoj emisiji ju nisam vidio. Ej, druže, vidio je izašao četvorka, ovako se treba, vidio je na tribini. To si rekao, to je rekao. Svega mi na svetu, jedan potrebu da lažem. Ti si vrijeđala najstrašnije njenu mamu, nju, ovo, ono pričalo. Jesam i ona mene. Jesam, ja priznajem. Ja priznajem. I ti si vrijeđao moje 4 puta, nisam ti odgovorio, 5. put sam ti odgovorio. Što si ti mislio? Ja ti nisam budala. Samo te bancine. Ja kažem, ubacite cicu. Evo sad je kadar, ovdje malo si dobio kadra. Ako me čuju, pa će da vidiš šta je ljubav. Ti si jadno potres mozga dobila što vidiš da ja i ona pričam. Nisam, punem ti su sve. Ti punem... si... Pa izađi, ne pušiš cigare. Imam pravo da radim što hoće. Ja želim pričat s tobom. Imam pravo u realici da radim što hoće. Ma ja opet grešiš, opet ti pravi sam. Ne, ne. Ja nikada više ne bih bila sunčana. Pa evo, ti si rekao, promenila sam se. Promenila sam se, došla sam da kažem devojčici. Nije prošlo 3 dana, opet radiš isto. Ne radim isto, što ja s tim... Vidi da ju ne doživljavam, da bježim od nje. Bežiš, ja te ja jurim. Bježim. Da li te jurim? Ne, ali da li ti sjedneš, ja pobjegnem. Ne, danas sam, dok sam se šminkala... I kad se obraćaš, ja bježim. Ne, ne, danas dok sam se šminkala, ti pominješ... Danas kada sam evo, se šminkala, ti pominješ olingdrani mačur za Janjuša. Pa dobro, jer sam to ja rekla.